uglavnom su nekada naši stari, kad smo mi bili mali, se je mesio se domaći hleb, mast, jaleva, paprika i luk. Što je još karakteristično za nas Rusine je da pravimo kapušćanjike i krompljanjiki koji se prave za Božić. Momentalno se i to pojelo, pošto je to onako malo smo napravilo, kapušćanjiki se prave sa kupusom i oni su posni i na plotni se peče. Znači, uglavnom, eto, trudimo se da mi održavamo tu neku tradiciju i da našu decu, naše unučiće učimo da ne bi zaboravili neke naše vrednosti. Čija je tradicija leba, masti, jaleve, paprike? Pa mislim da je to leba, masti i paprike da je svih nas ovde u Vojvodini uglavnom, jer naše, moja prabaka je došla sa Karpata, jer oni su Rusini i došli su ovamo. Verovatno zbog svinjokolja, zbog kobasicijade, zbog svega, nekako je to uvek bilo, a i bakama je uvek bilo najlakše da namažu masti, papriku i soli i deco, ajdete u igru. Nekada su se deca igrala, nisu sedeli za kompjuterima, pa tako da je ovo sad ispalo kao neka atrakcija hleba i masti. Za salčiće je potrebno se uzme svinjska mast, potreban je džem od šljiva i napravi se testo kao i za svako drugo testo i samo se razvije i premazuje se tri puta sa tom svinjskom mašću. Pomeša se sa brašnom i to se napravi smesa koja se premazuje to testo. Ili goje salčići? Pa, malo. Ako se sa merom jedu, neće ni da ugoje, je li tako? Baš tako. Kad je najbolje da se konzumiraju? Najbolje je u zimskom periodu. Ja mislim da mnogi mlade generacije ne znaju za ovaj domaći kolač, tako da dok ne probaju ja ne mogu da kažem. Ja sam među njima koje sam probala relativno skoro, ali sam se oduševila tim proizvodom. Kako ubedite decu da probaju? Uglavnom stariji kupuju, deca još nisu ovi, da kažem, koji su sa seoskih područja, oni znaju otprilike šta su salčići, dok ovi gradska deca mislim da ne znaju toliko.